Dobar dan. Evo, pre par dana sam ja pokrenuo ovaj video blog, nek to bude, nek se zove tako. I već sam dobio neka pitanja. Interesantno jedno pitanje koji je postavila jedna mlada dama o ličnosti. Pitala je, koristi se reč ličnost, ali ja lično ne razumem. Šta se podrazumeva pod ličnost? Evo, na primjer, pitanje, da li ti imaš ličnost? Da li se podrazumeva emocionalni spektar, moj način razmišljanja, moj karakter, uključujući moje greške, pravilne i loše odluke, šta god, ili moje loši koraci? Da li se sve to podrazumeva pod ličnost? Ako je to ličnost, onda svako ima svoju ličnost i valjda je to super. Onda se ne smatra da li je dobar ili nije. Plus, što se tiče ličnosti, pitaš svakog čovjeka da li si ti dobar čovjek, koji odgovor možda dobiješ? Generalno on će reći ja jesam ili ja se trudim da budem dobar čovjek. Obratite pažnju, ja se trudim da budem dobar čovjek. Znači, to znači, da li to znači da kategorizacija tebe kao dobrog čovjeka, to je subjektivni pogled na samog sebe ili objektivni. Objektivni ne znači da je pravilan, to znači neka određena količina ljudi naokolo, na primjer 10-ak njih, imaju isto mišljenje. U našoj socijalnoj sredini, u našoj dosta prostoj evoluciji na današnji dan, količina istog mišljenja se smatra za objektivizam. Ne kvalitet, nego količina. Kvantitativno, objektivno se definiše kvantitetom, ne kvalitetom. I onda osoba pita da li ja ne razumem šta znači ličnost i da li ja imam ličnost kad se rodim ili ja formiram tu ličnost, kakvu god, ili socijalna sredina formira tu ličnost. Mislim, pod pojmom ličnost ima toliko nivoa da ja moram korak po korak da objašnjavam. Danas ću samo o ličnosti. Svaki čovjek, tako su nas učili, trudi se u toku svog razvoja, barem pričamo o mlađim godinama, da formira svoju ličnost. Zašto? Da se razlikuje od drugog čovjeka. Sad pitanje, šta će nekom mladom čovjeku razlika od drugog mladog čovjeka? Da li je to plus ili minus? Pre nekoliko desetina godina nas su učili da ti treba da budeš svoj, znači specifičan, na svoj način, da se razlikuješ se u drugom. Prihvataš socijalne uslove, moralne kategorije, ali nisi isti. I onda svako od nas se trudio da bude bolji. To opet reč koja izaziva kao konflikt šta se podrazumeva pod bolji. Bolji se podrazumeva očigledno socijalno pozicioniranje, znači socijalna sredina prihvatila tebe i onda kategorizovala, ili bolji, to je pogled tvojih roditelja, da bi oni bili ponosni na tebe. I da li formiranje svoje sopstvene ličnosti za roditeljske potrebe se smatra za pravilno. Ili, bilo i takvo pitanje, ili to je formiranje kompleksa, nekog određenog kompleksa na osnovu socijalnih uslova. Zato što živiš sa tim ljudima, automatski prihvataš njihov uslov postojanja, to su roditelji, i prilagođavaš se. I onda šta ispada? Da li prilagođavanje uslovima je formiranje ličnosti ili limitacija te ličnosti? Vidite kako se preokrenulo. I tu nastaje, naročito kod mladih ljudi, veliki konflikt. Da li to što ja radim sa sobom, formiram ličnost, to je moja ličnost ili to je moja deformisana ličnost, zato što moji potencijali su drugačiji. 99% pobeđuje mišljenje socijalne sredine. Kako će reći baka, kako će reći tata, mama, prijatelji, drugari, predavači, profesori, kolege itd. I onda tvoja ličnost ne formira se, nego deformira se na osnovu spoljnih pritiska, zahteva i prohteva. Postavit ću ovakvo pitanje.
možda će to pomoći nekim mlađim ljudima. Po kom pravu socijalna sredina mora ili može da traže od tebe prilagođavanje tvog postojanja ili tvojih kvaliteta ili osobina njegovoj viziji socijalne sredine. Da li komšija ima pravo da traži od tebe da ti budeš onakav kakav on hoće da te vidi? Ja bih rekao i dalje, da li roditelj ima pravo da traži od svog deteta da bude takav kakav roditelj hoće da ga vidi? Prvo što, kad mi kažemo roditelj, mi ne pričamo o Bogu, niti o Hristu, nego o nekom čoveku koji također bio formiran od strane socijalne sredine. Znači, sa svojim traumama, sa svojim kompleksima, sa svojim nesređenim emocijama ili nepostignutim ciljevima, roditelj očekuje od svog deteta da bude onakav kakav on sam nije uspio ili je čak i uspio. Da li u tom slučaju ta ličnost ili te osobine koji dobije, ne osobine, te forme, te kvalitete koje dobija ta osoba mlada, je njena ličnost? Naravno da nije. Upravo obrnuto. To je veštački stvoren avatar, koji nikako se ne vezuje za prirodne genetsku biologiju tog konkretnog mladog čoveka. Možda su njegovi potencijali potpuno drugačiji, apsolutno, i nemaju veze sa onom vizijom koju sredina pokušava da formira od tog čoveka, taj obraz, taj avatar. Mogao bi da idem dalje, ali da ne idem dalje, zato što sama ličnost posjeduje kategorizaciju. Generalno rečeno, ja bih posavjetovao ovako i toj osobi koja je pitala mnogim mladim ljudima. Nemojte slušati naokolo. Probajte da se utišate, šta god se podrazumije. Ja ne pričam o meditaciji, apsolutno. Ja nisam ljubitelj tih tehnika, mislim sve to mnogo prostije. Poslušaj samog sebe. Ne da misliš samo o sebi, nego poslušaj samog sebe. Čim ti kreneš da misliš, realno ti si već aktivirao tog avatara. Zato što to kako ti misliš je rezultat upravo formiranja te ličnosti na današnji dan. Poslušaj samog sebe, probaj da vidiš. Ne kakav si ti u socijalnom smislu, nego u smislu biološkom. Kakav si ti, koji imaš predispozicije, koji imaš simpatije, antipatije. Savjet, nemojte se bazirati na emocijama. To ti je kao muzika, kao zvuk. Ta cela muzika se nalazi u tvom genu ili tvojim ćelijama. Probaj da se utišaš i poslušaš. Možda, ako bude bilo potrebe i želje, ja ću dati čak i neke vežbe za to u sljedećim mojim ovim flash predavanjima. Vidimo se.